Više od 20 učenika izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević predstavilo se na polugodišnjem koncertu i prikazalo stečeno znanje tokom 4 mjeseca. Među njima je i 14-godišnja Sara Rakić iz Stare Pazove. Uvek sam htjela da idem u muzičku školu, još dok sam bila mala i nikad nisam razmišljala o nekom drugom instrumentu. Uvek sam žela baš klavir. U Staroj Pazovi za sada postoje po 2 klase klavira i harmonike i po jedna na odsecima za violinu i flautu. Nama su potrebni učenici uvek koji završavaju prvi, odnosno drugi razred osnovne opšte škole i tada već u kraju maja mogu nama da se jave za prijemni. Za prijemni ne treba puno da se spremaju, važno je samo jednu pesmicu koju znaju, koja im je omiljena, da nam pripreme, da nam otpevaju, a sve ostalo mi ćemo da im pomognemo, naravno. Tako da nije potrebno ništa nešto specijalno da se pripremaju, važno je samo da imaju srce puno ljubavi i da vole muziku. Učenici su do skoro nastavu održavali u neadekvatnom prostoru. Lokalna samouprava je prepoznala taj naš problem i radili smo na tome. U Slovačkom domu od ove godine u prostoru koji je adekvatan za muzičku školu, sa velikim prostorom, dovoljnim brojem prostorija, poboljšao se znači kvalitet naših mogućnosti koje možemo pružiti našim učenicima. Nadležni ističu da će tokom naredne godine biti otvoreni i odseci za tamburu i gitaru, čime će deci biti pružena mogućnost za sviranjem ukupno 6 instrumenata.